pustite da ne upadne krvi. A ovo je što... O, dobar dan. Vidim, svi ste na okupu. Konačno sredi upoznamo. Što su slatki? A, šta je ovo? To je moj najljepši sin. Uh, što je rud? Mislim, drugačiji. Stvarno, draga. Na koga neki ovo dete? A šta ti tata kaže? To ćete da vam ispričam. Prosto mi je žao zato što sam živ.